A valjda bi ga okrenu. Uspješno, dobro je. Ali... Čuj. Sad hoda uz njega. I to riva ga, bok se jebo. Sad bi rekla, sad vidimo. Ha, čuj, on kaže... Čuj, može se uglavnom, jel? Ha? Može se. Da, sad bi rekla, može se, žuti, ajde. Može se kurati. To je taj čiji je u tim sadu.